Znači se predstavim, ja sam Marko Milićević. Radim već 7 godina kao compositing artist. Radio sam u domaćim studijima i u nekoliko internacionalnih studija. I moja prezentacija danas više kao neka priča o tome kako izgleda ovaj posao u raznim firmama, raznih veličina. Nema mnogo zanimljivih slika, više pričaš kako izgleda ta profesija i šta sem konkretnog rada na poslu, šta vas sve očekuje. Nešto što ne možete možda da čujete u nekom tutorialu kojih ima sad dosta. Mislio sam da je to zanimljivo da vam pokažem kako to izgleda i ako se odlučite za ovu profesiju, šta možete da očekujete i kako da se najbolje pripremite ako vas ovo zanima. Ja sam krenuo, svoju karijeru sam počeo u Beogradu, počeo sam da radim u Krater studiju. Tad smo radili na projektu Charleston za Ognjenku. I kasnije sam sa mojim radovima sa tog projekta uspeo da dobijem posao u firmi Rhythm & Hughes i posle sam još nastavio i radio u par poznatih svetskih firmi i umeđu vremenu sam se i vraćao i sarađivao sa Kraterom. Tako da nije uvek putanja da idete samo od male ka velikoj firmi, nekad opet idete nazad i u malu firmu. Pričat ćemo i o prednostima, šta je prednost u maloj firmi, šta je dobro u velikoj firmi, šta je dobro za početak, šta ne. Pa ja bih da krenem. Tamo sam hteo da pokažem neke razlike koje sve vrste kompozitinga postoje. Pošto kompoziting se koristi u više oblasti, ali uvek ima ljudi koji su više talentovani za jednu vrstu rada ili za drugu. Naprimer, imaju studije koji samo rade televizijske reklame i to karakteriše da su projekti, uglavnom su projekti, vi nešto reklamirate, neki proizvod, znači više skoncentrično da to, da nešto mora da se izreklamira i način rada je da sve mora da se završi u nekom bržem vremenskom roku. Često su joj deadline-i skoro svake nedelje ili svakih par nedelja. Znači, nekim ljudima to odgovara da jednostavno brži je način rada, kriterijumi nisu toliko visoki ili su nešto niži, zavisno i koliko je reklama zahtevna. Obično ako je reklama baš visokog nivoa, to se često daje da filmske studije rade tu reklamu. Jer, na primjer, studije koji rade samo TV reklame nisu možda u stanju da odrade reklamu na tom nivou. Tako da, ljudi kojima odgovara brz tempo, brz obrot i da se stalno nešto menja, da često imaju nove projekte, oni uglavnom rade na televizijskim reklamama. I, da kažem, baš sam pričao sa nekoliko kolega koji baš ne vole da rade na filmu, zato kao, ja, pa ne mogu, ja, to se radi par kadrova, radiš mesecima, ja to ne bi izdržao, ja volim da se nešto stalno menja. Naprimer, isto što se tiče i plata i zarade, može da bude veća zarada, zato što je veći obrt i reklame generalno se solidno plaćaju, tako da studiji često nude više para, na primjer, ako radite na reklamama. Nije uvek slučaj, ali za početnike pogotovo može da bude zanimljivo. Naprimjer, ja sam tako da meni ne odgovara baš brz tempo rada i ja više volim da radim na filmu gde se kadrovi, na primjer, rade po par meseci, ali gde se traži znači, trebate nivo kvaliteta koji morate da ispoštujete jako visok. Znači, vaš kadar se testira, sedite u sali da imate nekoliko supervizora koji gledaju kadar i oni pokušavaju da vide šta tu ne valja, šta treba da se poboljša. Znači, to prvo mora da prođe, da oni odobre taj kadar, pa tek onda ide kod klijenta,
na primjer, ima client side supervisor, pa tek taj njihov supervisor pošalje režiseru i tek režiser onda vidi i onda on daje komentar. Znači, dok se vaš kadar odobri, ima cijela procedura koja nekad traje i po dve nedelje dok vaš kadar ne dođe do režisera. A kad radite, na primjer, reklamu za televiziju, vi pošaljete kadar klijentu danas i odmah dobijete feedback i sutradan odmah radite izmene. Znači, mnogo je sporiji način rada, ali se traži da kvalitet bude na mnogo višem nivou. A zašto? Naprimjer, kad idete u bioskop i vidite platno, znači onih par piksela na vašem ekranu mogu da budu veliki, debeli nekoliko santimetara na platno, tako da sve male sitne greške mogu da se vide. Nekad se zapitate kao zašto ja to sve moram toliko precizno da radim, ali to je jednostavno standard koji oni postavljaju da bi to izdržalo sve projekcijone sisteme i da kasnije kad se stavi na DVD, na primjer, da sve to izgleda kako treba. Stavio sam motion graphics kao zasebnu oblast, zato što je motion graphics više možda povezan sa dizajnom. Znači, neki ljudi nisu baš najtalentovaniji za dizajn, ali mogu da budu dobri compositing artisti. Jer, na primjer, compositing je više povezan sa fotografijom, a motion design je više radite kao dizajner, samo dodajete pokret u taj dizajn. Tako da, obično su, kad se daju oglasi za posao, obično se traži motion graphics compositing artist, jer i sami firme već znaju da imaju ljudi koji su talentovaniji da rade dizajn i neki drugi koji su talentovaniji da rade klasične kadrove, klasičan compositing. Nekome baš to odgovara. Naprimjer, isto zavisno i koju aplikaciju koristite. Neke aplikacije, kao što je, na primjer, After Effects, su možda malo pogodnije za motion graphics, a, na primjer, Nuke se koristi dosta za compositing na high-end reklamama ili na filmu. Mislim, Nuke se skoro isključivo koristi na filmu. Trenutno je, da kažem, proizvod koji se najviše koristi. Sad imamo jednu novu pojavu dugometražne serije koja ima jako visok kvalitet. Tako da način rada na tim serijama je jako sličan načinu rada za film, samo što je kvalitet nešto malo niži i kadrovi su manje kompleksni. Znači, kompleksnost CG grafike i kompleksnog kompozita ga je na nešto manjem nivou i, da kažem, rokovi su nešto kraći. Ali opet su duži nego za reklame. To je relativno nova oblast, jer serije nisu baš koristile suviše vizualnih efekata pre 10 godina, ali sada su vizualni efekti jako prisutni u svim serijama i primetili ste verovatno da sve serije imaju jako dobar kvalitet danas. I sama fotografija u serijama je podsjeća na film ili ima taj filmski kvalitet. Igrice i animirani filmovi na prvi pogled deluje kao da nema compositing zato što su to projekti gde je sve CG, znači kompjuterska grafika, ali i animirani filmovi i igrice imaju obično jedan deo compositing, ali to obično obavlja lighter ili neka druga osoba, znači nemaju specijalizovano odeljenje samo za compositing, ali to ne znači da ne koriste programe kao što je Nuke ili After Effects. Naprimjer, često igrice imaju neki intro video, čak imaju firme koje su samo specijalizovale da prave introje za igrice i često podešavaju dodatno svoje rendere u compositing aplikacijama da bi uštedili na rendering vremenu i tako dalje. Animirani filmovi isto imaju, često se renderuje nešto u layerima i vrši se color korekcija.
Tako da, jako deluje da nema kompozitinga i tu ima kompozitinga i najnovija oblast je možda virtual reality. Ja nikad još nisam radio kompoziting za virtual reality, ali već postoje programi koji se bave sa time i verovatno će to biti neka zanimljiva oblast u budućnosti. Verovatno ste upoznati da sad svi pričaju o tome i sad vidjet ćemo kako će to da se razvija. Jedino što sam ja radio, radio sam na stereo projektima. To je, da kažem, isto zanimljivo. Imate, radite sa dva streama, za svako oko po na osobi. Vaš Foundry i Nuke imaju razne alate koje pomažu u tom procesu. Rekao bih da u zavisnosti od vaše ličnosti šta vama odgovara, da li volite da radite precizno, ali sporije ili brže pa i malo više kreativnije, izabrat ćete neku od ovih oblasti. Znači, isto bitno je šta vašem karakteru odgovara. Znači, kakav ste tip, da li volite više da radite dizajn, da li vas više zanima kinematografija i fotografije, volite taj filmski izgled kadra, ili možda volite reklame, to vam je zanimljivo, ili je brza, kratka forma. Znači, u odnosu na to, verovatno ćete se odlučiti da izaberete jednu od ovih oblasti. Pošto sam ja mahom radio na filmu, ja ću danas pričati kako to izgleda kad radite kao compositing artist na filmu, pošto u tome imam iskustva. E sad ovako, da krenemo malo kao kako početi uopšte da se bavite ovom profesijom. Ja ću samo pričati kako sam ja počeo, to ne znači da je to pravi način, ali eto, čisto da vam dam ideju. Naprimjer, pre nego što sam krenuo bilo šta da radim i pre nego što sam se zaposlio, ja sam naprimjer pročitao knjigu koja je The Art and Science of Digital Compositing. I nisam baš sve skroz razumeo, znači, ali sam prošao kroz osnovne principe i u glavi sam imao brdo pitanja koje, kad sam došao u kontakt sa ljudima koji su bili iskusniji od mene, onda sam već imao pitanja šta da ih pitam, šta mi nije jasno. Znači, nemojte da vas obesrbi ako nešto ne razumete, krenete vi da istražujete sami, onda zapišete šta vam nije jasno i naići ćete na kolege ili upišete kurs. Uvijek je bolje doći sa nekim predznanjem nego da nešto prvi put čujete u školi ili na predavanju, jer jednostavno ovako ćete imati unapred spremna pitanja i moći ćete da nadogradite vaše znanje. Znači, kao sa svakim studiranjem, nije dovoljno samo da idete na neko predavanje ili kurs, nego morate i da imate dosta inicijative da sami nešto preduzmete. Trenutno na internetu ima toliko dosta dobrog materijala od koga možete naučiti, ali nije loše da se upiše neki kurs, jer mana sa internetom je, na primjer, da ima dosta informacija, ali su tako razbacane i ne možete da ih povežete. Ako ste neiskusni, ne znate šta je bitno ili nebitno. Sad neko vam priča tamo da je neka opcija jako dobra, a ne primjer neko ko profesionalno radi compositing, reći će vam: ma daj, to se tako ne radi, to je budalaština, treba ovako i ovako. Znači, nije loše, kurs nije loš da malo vam ljudi pokažu šta je bitno, a šta je nebitno i kako je pravilan način da se radi. Jer nije sve što je na internetu, što se pokazuje, nije baš uvek najbolja metoda, da kažem. Neka često ljudi koji nisu toliko stručni prave tutoriale, jer eto, vole da se reklamiraju i što više znanja imate, to ćete moći da prepoznate šta je stvarno dobar sadržaj, a šta nije dobar sadržaj. Ali morate da imate inicijativu i da samostalno istražujete. Znači, samo kursevi, samo škole nikad nisu dovoljni. Znači, da sam se ja oslonio samo to što sam naučio u školi, ne bi znao ni 20% ovoga što sad znam. Znači, kad krenete, naučite nešto, završili ste neki kurs, onda dolazi da napravite neki demo reel gde ćete da pokažete nekome koje je vaše znanje. Često ljudi krenu i naprave u svojoj glavi, konstruišu neki projekat koji je onako dosta zahtevan,
gledali su neke filmove ili i oni bi baš da naprave to isto i naprave ceo kratki film ili animirani film i obično to skupi se ekipa, krenu nešto da rade i nikad se ne završi. Zato što je jednostavno preobimno. Znači, zadajte sebi neke ciljeve koji su realni i da možete stvarno da ih završite. Znači, bolje da imate manji projekat, ali da kvalitet bude jako dobar, nego da završite ceo film, ali da sve bude onako klimavo i da ne izgleda baš najbolje. Jer ako neko hoće da radi sa vama ili da vas zaposli, njega zanima da vidi par kadrova koji su odlično kvaliteta, jer u tome vidi vaš potencijal. Ako vide da ste uradili 100 kadrova, ali kvalitet nije dobar, ne verujem da će vas zaposliti. Ili ako je firma tog tipa da proizvodi dosta kadrova loše kvaliteta, možda će im se svideti, pa kao. Ali ako ciljate da radite na, da kažem, visokoj produkciji, onda je bolje da uradite samo par primera do visokog kvaliteta nego više primera, a da kvalitet nije dobar. Znači, svi razumeju da ste vi početnik i da ne možete da imate ne znam koliko kadrova da pokažete. Ali bolje onda to što pokažete da bude najbolje što imate. Znači, nemojte džaba da trpate u demo reelove nešto što nije baš dobro, samo da bi produžili vaš reel, da bi imali više materijala. Znači, nekad je bolje, ako to ne valja, nemojte ni da stavite. Jer time ako stavite nešto što je bez veze u vaš demo reel, onda i ovaj ko gleda kaže, pa vidi ovaj, šta je ovaj stavio, kao pa ovo. Uporedite vaše radove sa nekim profesionalnijim radove, vidite koliko to odudara, da li je to stvarno dobro. Znači, stalno mora da bude neka samo kritika, da ste vi svesni koliko je to dobro ili ne. Pitajte drugove da li je to dobro ili neko, ako znate neko ko je već zaposlen u nekoj firmi za savet. Znači, kad naučite compositing, nekad ljudi samo uče compositing, ali na primjer ne uče i 3D grafiku. Sad, moj savjet je da ipak ako možete naučite i osnove nekog 3D programa, kao što je na primjer Maya. Zato što većina firmi pravi sve elemente koje vi dobijate kao kompozitor u nekom 3D programu i jednostavno upoznavanje tog programa pomaže da imate bolju komunikaciju sa njima. I na primjer, ako neko kaže da nešto ne može, sad vi ako ne znate ništa o tom programu, vi ćete možda misliti pa to stvarno ne može. A ako se malo bolje razumete, možda ćete da shvatite da možda taj čovjek jednostavno mrzi ga da nešto uradi, znači moći ćete da imate bolju način komunikacije, da kažete, e, pa ovo stvarno može da se završi za to rok, ili kao, ja, pa ja stvarno razumem, to je jako teško, razumem što kasnite, dobro, vidjet ćemo nešto. Nije teško da se nauče osnove 3D programa, ne morate da budete majstori 3D programa i da znate sve, ali možete kroz jednostavne principe da prođete ceo proces od modelinga do animacije, renderinga i čisto da ste upućeni šta to ljudi rade u drugim odeljenjima, jer od njih dobijate vaše elemente. Sad da krenemo isto fotografija i kinematografija. Na kraju krajeva, naš klijent i zašto sve ovo radimo je krajnji proizvod je film. A on je baziran na fotografiji, tako da znanje, poznavanje fotografije i uopšte kinematografije od koristi ako mislite da napredujete. Znači, ne morate sve da znate, ali uvek kad imate malo vremena, kad hoćete malo da odmorite glavu od tehnikalija oko compositing programa, uzmete malo nešto da listate o fotografiji, o filmu, da malo razumete i taj filmski svet, jer mi pravimo kadrove koji su za njih i moramo da razumemo malo taj filmski svet, kako oni razmišljaju. Naprimjer, režiseri nekad se izražavaju sa rečenicama koje nama nisu možda skroz jasne ako ne razumemo filmski jezik. Kad on kaže, ovo treba bude dva stopa svetlije. E sad, ako neko nije navikao da razmišlja u jačini svetla u stopima, možda će da se zbuni, pa kao, šta je sad to?
Ako neko se profesionalno bavi, on odmah zna šta to znači. Tako da oni pričaju tim nekim jezikom koji su oni navikli da koriste u svojoj industriji, a mi pošto radimo za njih, trebamo da ih razumemo. I ako i oni nas ne razumeju, mi treba se trudimo i da ih edukujemo šta mi radimo i da im pomognemo da razumeju naš način rada i šta može da prouzrokuje problem. Jer možda nekad neko ko snima film ne razume neki problem i vi morate njemu isto na neki lep način da objasnite šta bi moglo bude problem. Da nešto, na primjer, ne može se uradi jer nekad nisu uvek svi, da kažem, režiseri stručni i ne znaju ceo postupak vizualnih efekata. Tako da komunikacija i znanje o kinematografiji je jako bitno za dalje napredovanje, ali to može paralelno sa svim ovim da se uči. Znači, kad imate malo vremena, krenete da listate i taman vam mozak krene razmišlja u nekom drugom pravcu i malo se odmorite od tehnikalija kako šta u programu rešiti. Znači, uvek imajte u glavi da je krajnji cilj da ta slika izgleda dobro. Znači, morate da naučite šta je dobra slika. Ako to ne znate, nećete znati šta u programu da koristite. Ja često kad krenem da radim projekat, ja nemam pojma kako da ga rešim. Ali ja imam viziju šta ja trebam da dobijem. I polako krećem da smišljam i da ubacujem nod po nod i kako ću da rešim problem i vizualno vidim da li je to ono što meni odgovara. Znači, ja moram isto da imam viziju ko što i ljudi koji su snimali film moraju da imaju, ko što su oni imali viziju, šta ja želim da dobijem. Jer ako ja nemam u glavi šta ja želim da dobijem, ja sam zbunjen. Ja ne znam koji nod da ubacim. Ne znam gde da krenem da radim. Znači, nekad dobijem kadar i ja sednem i pola sata, sat razmišljam šta i kako treba da uradim, ako nisam siguran da bi dobio neku viziju kako to treba da izgleda. Znači, ne možete samo da krenete i da žurite i da ubacujete nodove, a da ne znate kuda idete. Onda ćete samo da grešite i da idete na ovu ili na onu stranu. Mislim, to je razlika od iskusnog i neiskusnog compositing artista. Naprimer, kada ste neiskusni, onda često vam supervizori daju izmene, onda vi popravljate, imate mnogo više iteracija dok dođete do finalnog kadra. Pošto sam ja, na primjer, sad iskusni compositing artist, od mene se očekuje da sa jako malo komentara od supervizora završim kadar. Jer ja već znam dosta stvari koje bi oni meni već rekli, koje ja već uradim i ispravim. Znači, to je samo iskustvo kako budete napredovali. I poznavanje fotografije je jako bitno. Ako možete, sad da aparati nisu ni skupi, kupite neki aparat sa manuelnim podešavanjem i vežbajte malo. Znači, vežbajte oko, vežbajte šta je to, ekspozicija, f-stop, steknite neki osjećaj za sliku i to će vam pomoći u vašem radu kao kompozitor. Sad, ova dodatna znanja što sam naveo, programiranje, matematika, nisu neophodna. Ja znam, imam kolege koje su odlični kompoziteri, a uopšte ne znaju da programiraju, niti su baš neki veliki stručnjaci za matematiku. Ali može da bude od koristi ako, na primjer, znate da programirate, to je firmi jako zanimljivo, jer onda kad nema projekta, oni mogu kažu, pa mogu bi ti da kreneš da možda radiš neki research and development, da pišeš neku skripticu. Znači, imate još neko znanje koje može da koristi firmi kad nema projekta. Jer šta je problem ovde? Film je baziran na projektima. Kad nema projekta, firma mora i dalje da plaća ljude koji, ako znaju samo compositing, ako nema projekta, onda ne mogu ništa da radi. Ako imate neko dodatno znanje, onda vi mogu da vas zaposle da radite nešto umeđu vremenu dok ne dođe drugi projekat. Znači, što više dodatnih znanja, to je bolje, da kažem, možete da budete zanimljiviji nekoj firmi. Sad zavisi kako vi volite da radite. Neko voli da radi freelance i ide od firme do firme i menja projekte često i tako mu se sviđa. Neko voli više da bude u jednoj firmi duže i onda stekne više znanja, na primjer,
radi na održavanju pipelina, pomaže firmi u nekoj organizaciji i tako dalje. Znači, to je isto na vama da vidite kakav način rada vama odgovara. Ovo sam baš objasnio. Znači, kako isto da se bira firma? Ja kad sam krenuo da radim ovaj posao, naprimjer, imao sam ponudu da radim za neku gaming kompaniju gde sam, ja mislim da je plata bila pa skoro duplo veća, ali sam izabrao da radim baš na filmu, gde plata nije baš bila mnogo velika, zato što sam ja bio početnik, ali sam u mojoj glavi imao ideju da je to mnogo bolje za mene, da ja naučim da radim ono što ja volim, a kasnije će pare uvek doći. Znači, ne mogu nikad pare vam budu motivacija da se odlučite za neku firmu. Više je da vidite šta ta firma radi, da li se vama sviđa to što oni rade, znači da li volite da radite na filmu, na reklamama, na igricama, da uđete u tu firmu i da onda tu date maksimum. Posle možete uvek, ako neko vidite da ste talentovani, da pregovarate za bolji položaj, bolje pare ili da promenite firmu. Znači, uvek nekom vodilja bude nešto što volite da radite i da napredujete u tom znanju, a doći će moment kada ćete moći i da unovčite to vaše znanje. Ali ja se nikad nisam vodio, ja uvek kad razmišljam u koju ću firmu ići, ja gledam, aha, kakve projekte rade, kakva je atmosfera tamo, pitam kolege kao, kakva je firma, kako se radi tamo, je li dobra atmosfera. Znači, zadnje što pitam, kako plaćaju. Ne znam, nekako to nije najbitnija stavka. Trebate uvek da pregovarate sa firmama i ne treba naravno da radite za džabe ako imate dovoljno znanja, ali ne može to da bude vodilja, kao ja ću da se bavim ovim poslom zato što je dobro plaćen. Mislim, to nikad neće da uspe. Zato što jednostavno mora da ide iz entuzijazma i ja ne znam, nijedan primjer da je neko uspeo samo se bavi ovim zato što je to kao, to je kao unosan posao ili tako nešto. Isto, kad krenete raditi u nekoj firmi, dobro je da znate šta vi želite da radite, a šta firma očekuje od vas. Imao sam primere da neki kolega koji, na primjer, zna da programira i piše pluginove za Nuke, razne filtere koji su savršeni, ali, na primjer, njegov kadrovi, kompozitiv njegove kadrova nije baš bio najbolji. Znači, on je dečko koji ima dosta tehničkog znanja, ali vizualno nije baš bio najbolji. I onda je upao u problem sa firmom jer su oni od njega očekivali suprotno. Šta je bio problem? Firma je već imala programere koji se bave pisanjem pipelina i pravljenjem kodova za njihov softver i jednostavno nije im trebala njegova usluga, tako da nisu našli. Znači, on je imao neko znanje koje njima još uvijek nije bilo potrebno ili nisu videli da je to jako dobro znanje, tako da vidite šta vama leži i šta u stvari firma očekuje od vas. Znači, šta, znači, da li treba raditi više tehničke stvari, da li više raditi vizualne stvari. Svako ima više talenta za jedno ili drugo. Znači, neki kompozitori su, baš imaju dobar vizualni talent, neki su baš tehnički, znaju da programiraju. Retko ko zna podjednako dobro jedno i drugo, nema baš veliki broj. Često ti ljudi postaju supervizori, ali nemojte da se opterećujete ako ne znate sve. Znači, nije uobičajeno da svi ljudi znaju sve, ja im možda znam samo nekoliko ljudi koji su baš dobri u svim oblastima. Da kažem, to nije baš toliko čest slučaj. Znači, treba znati šta vi želite i šta firma očekuje od vas da ne bi došlo do neke zabune. Da oni, jednostavno, neko odradi nešto što je tehnički jako kompleksno, ali to firmi ne treba i onda je on razočaran što niko ne vidi njegov talenat, jer jednostavno toj firmi to ne treba. Možda nađe neku drugu firmu kojima baš treba to znanje i oni budu oduševljeni sa njim i daju mu veću platu i sve. Tako da, samo ljudi treba budu svesni šta su njihovi talenti i šta firma očekuje.
Sad, kako napredovati? Naprimjer, ja kad sam došao prvu priliku kad sam imao, uvek sam se trudio da uradim što više. Obično kad krenete kao početnik dobijete jednostavnije kadrove. Najbolji način da dobijete kompleksnije kadrove je da jako brzo uradite jednostavne i da dobijete možda još par jednostavnih, i ako oni vide da vi stalno brzo odrađujete kadrove, oni će vidjeti, pa slušaj, kao vidi, ovo je odrađio, ovo je to brzo, ove kadrove, kao šteta da on radi ove jednostavne kadrove, da mu damo nešto kompleksnije. Verujte mi da oni su uvijek raspoloženi da vam daju bolji kadar, samo moraju da budu sigurni da ste vi u stanju da to uradite, jer postoji određeni rok i, na primjer, velike firme ako zakasne sa rokom imaju neke po ugovoru, mora da plate neku kaznu koja se meri u, ne znam, u stotinama hiljadama dolara ako ne stignu za rok. Tako da, sve se svodi na to da li oni vama veruju da vi možete da uradite to na vreme. Da, pregovarajte sa firmama, znači u početku nemate mnogo materijala za pregovor, jer ste početnik. Čim steknete neko znanje, pregovarajte, pitajte, kažite šta mislite, koliko vi mislite da treba bude vaša plata. Znači, slobodno pričajte sa ljudima iz firme. Nemojte da očekuje da oni sve vide, jer su možda ljudi zauzeti ili ne vide. Znači, nije loše pričati, neće vas niko otpustiti ako pričate. I svako nezadovoljstvo treba ispoljiti, jer možda neko neće ni videti da ste nezadovoljni ako samo ćutite za računarom i u sebi gunđate. Tako da, često sam primetio da ljudi nisu zadovoljni nekad sa platom, ali isto ne žele ni da pregovaraju. Tako da, ako želite da napredujete i sa platom, morate i da pregovarate, to je deo. Šta je zanimljivo kod kompozitinga? Ovo su sve departmenti sa kojima vi morate da komunicirate. Znači, vi ste osoba koja komunicira sa najviše departmenta u celoj firmi. Sa lighterom, to je ono, on vam je najbliži, od njega dobijete najviše materijala. Znači, dobro je da imate dobru komunikaciju sa njim, da razumete da je on nekad pod pritiskom. Ako vam da nešto što ne izgleda dobro, da ga lepo upitate da li to može da se popravi. Naprimjer, ako on odbija i neće da razgovara sa vama, onda uvek ima njegov supervizor s kome možete, vi možete se obratiti vašem supervizoru pa će oni to da reše. Znači, ne treba se nikad svađati ili gubiti živce, nego jednostavno, ako ne možete sa kolegom da se dogovorite, postoji supervizor koji je tu nadležan da reši problem i tako da se niko ne nervira. Naprimjer, možda lighter je zauzet nekim drugim poslom koji je bitniji, znači na supervizoru je da odliči šta je bitnije. Znači, samo nemojte da se nervirate ako nešto ne ide baš kao što ste vi zamislili. I uvek je bitno da se obratite na fin način, ne ono, šta je ovo, kakav je ovo rezultat? Znači, kad dođete nekom i sa povišenim glasom, on je već pod pritiskom, onda i on povisi glas i onda tako postoji malo, stvori se neka atmosfera koja nije dobra. Isto je efekt sa artisti koji rade simulacije. Od njih dobijate materijal, na primjer, šta može tu da bude problem. Nisu svi efekt artisti, nemaju svi jednaki talenat. Neki nekad ne umeju baš da postave svetla najbolje, pa rezultat nije baš toliko dobar. Znači, onda morate, ako vidite to, odmah reagujte, pričajte sa supervizorom, kažete, pa vidi, ovo je baš, ovaj layer nije baš kako treba, ne znam da li ću ja moći da sa ovim materijalom da napravim kadar da izgleda na nivou na koji ste vi zamislili. Znači, bitno je isto da rano reagujete i da iskomunicirate šta mislite da je problem. Ne da ćutite i onda do kraja, tek kad dobijete finalnu verziju, koja ništa nije bolja od one pre 10 dana, i da onda ste suočeni sa situacijom da ne možete završiti kadar, jer jednostavno element nije dobar. Meni se često dešavalo da dobijem elemente koji jednostavno nisu na dovoljno dobrom nivou i ja sam morao da kažem da ako se kvalitet ne poboljša, ja neću moći da garantujem kvalitet kadra, jednostavno nisam u situaciji da poboljšam nešto što ne zavisi od mene.
Samo to na lep način morate na vreme da iskomunicirate, da jer zadnji dan je to uvek kasno. Onda će, pa što mi niste rekli ranije. Jer obično supervizori imaju, nadgledaju veliki broj kadrova i možda nekad promakne neka stvar koju vi vidite. Vi najbolje poznajete vaše kadrove. Vi svaki dan gledate vaše kadrove, a supervizor ih gleda jednom nedeljno i to na brzinu. On će da vam kaže, pogleda kadar i kazat će tri greške koje vidi odmah. Ali to ne znači da kadar ima samo te tri greške. Nego on je to video u njegovih 2 minuta koliko ima da posveti tom kadru i posle nastavi dalje. Tako da, ako vi vidite neke greške, treba sami da ih ispravite, ne da čekate da vam kaže neko da to nije dobro, ako već vi sami vidite da nije dobro. Znači, sačekat će vas to kad tad. Ako nešto vi vidite, budite sigurni da će supervizor videti. Samo on možda to nije komentarisao jer nema vremena u tom trenutku. Rotopaint, oni vam isto dostavljaju rotomaske ili rade, uklanjaju nešto sa kadrova, imajte strpljenja isto sa njima jer oni rade posao koji je jako naporan i težak i može baš da bude kompleksan, tako da njima čak treba pomoći ako vi imate vremena, a čekate na elemente, možete da pomognete nekad njima da ili pomognete u rotu ili da pomognete u čišćenju kadrova. Isto matte paint, ja sam često imao priliku da dobijem matte paint koji možda nije najbolji, pa sam vršio kolo korekcije, čas sam i docrtavao neke delove, jer jednostavno ja sam bio u situaciji, imao sam vremena da mogu da nešto popravim, imao sam malo znanja. Znači, ako vi znate nešto i možete da popravite, a vidite da je kolega u gužvi i ne može da stigne, bolje da vi predložite, dajte ja da probam da popravim to, nego da čekate nedelju dana na tu izmenu, a ta nedelja dana to znači da ćete onda morati kadar da završite za 2 dana umesto za 12 dana. Tako da, ako možete, imate znanje iz neke oblasti gde možete da pomognete nekom kolegi koji je prebukiran, predložite to supervizoru, produkciji, siguran sam da će vam odobriti to. Ponekad je i zanimljivo da malo radite nešto što nije u okviru kompozitinga, eto malo promenite oblast koju radite. Često ćete raditi sa look development odeljenjem ako ste na primjer u manjim firmama na početku projekta, znači tu je bitno da se brzo dođe do nekog izgleda. Nije bitno da sve bude savršeno, samo brzo da se brzo napravi neki izgled koji će se pošalju klijenta, da bi se dobile povratne informacije šta oni to žele. Jer nekad nisu sigurni, ja sam radio sad zadnje neki look development za Captain America. Znači, opis klijenta je bio, znači, kao on je providan, ali je malo isijeva i tako nešto. Znači, jako je bilo apstraktno njihov opis kako taj heroj treba da izgleda, tako da iz tog opisa vi niste mogli ništa da zaključite. Tako smo mi prvo napravili par primera, poslali njima, gde su oni rekli, a ovo nam se ne sviđa, a ovo je već malo bolje, i onda smo već dobili malo višu ideju šta oni imaju to u svojoj glavi. Mi nemamo baš skener da iskeniramo kakvu viziju oni imaju i moramo kao kreativci da njima damo par predloga i da vidimo šta se to njima sviđa, šta se to njima ne sviđa. I bitno je da se to odradi brzo, a ne da sagledate svaki detalj, nego brzo sklopite, pošaljete klijentu i vidite njihovu reakciju. Isto sa montažom često morate da komunicirate ako dolazi do izmene kadrova, dužine, znači stalno mora da se proverava, jer često se tokom postprodukcije menjaju kadrovi. Tako da na to mora se obrati pažnja. Sa produkcijom isto komunicirate, oni vas često pitaju, često dođu kod kompozitera da pitaju kao, kako je stanje, jel imaš sve elemente i očekuju od vas da sakupite informaciju od svih odeljenja kad će da vam isporuče elemente, jer nekad nemaju dovoljno ljudi u produkciji koji će da vama daju tu informaciju.
Ja obično kad radim u velikim studijama, obično komuniciram sa svim departmentima za koje znam da trebam da dobijem elementi i upitam ih, e šta misliš, kako stojiš sa kadrom, onda mi on kaže, e pa kao ja sam zauzet, neće to biti još nedelju dana, a meni stoji da ja moram da završim kadar za dva dana. I onda ja se javim produkciji, ja sam sad upravo pričao sa lighterom, on neće biti u stanju da mi da te elemente, ja neću moći da završim ovaj kadar u rok koji ste vi zadali. I to je uvijek dobro da kažete produkciji, jer oni nekad ne može nikada se napravi savršen plan, tako da oni znaju da niste u stanju da odradite to i možda će vam dati neki drugi zadatak da umeđu vremenu odradite, a ne da čekate elemente dva dana i onda da ih ne dobijete na vreme. I onda će biti problem i onda će kao, pa što nam niste rekli i tako. I onda će neko se pravda zašto nešto nije stigao, a vi ćete kažete pa on mi nije isporučio. I onda je to prebacivanje krivice što ne koristi nikome i ono, jednostavno gubi se produktivnost. Kamera tracking, sa njima morate komunicirati u vezi kamera. Često ima nekoliko verzija kamera, prvo se radi kamera tracking match move, a onda oni to daju layout artistima, pa možda layout artist pomeri malo kameru u odnosu za zahtev klijenata, a možda i animator posle malo menja nešto kameru. Znači morate da se informišite koja je kamera trenutno aktivna, zato što se često dešavalo da jednostavno se pogreši kamera, vi pustite neki render sa pogrešnom kamerom, tako da morate sa ova tri odeljenja uvijek da vidite ko je napravio zadnju kameru. Često, šta je nekad problem kad ste kompozitor? Nekad ova odeljenja ne komuniciraju međusobno, što bi trebali, ali vi ustanovite da oni jednostavno nisu u komunikaciji međusobno. Naprimjer, lighter je napravio neka svetla, ali ovaj effects artist nije uzeo ta svetla u svoju scenu i onaj dim što je on ubacio jednostavno se ne uklapa u scenu jer nema ista svetla kao lighter. Jednostavno vi morate ga opomenete da on to treba da uradi. Mislim, u idealnom svetu svi međusobno komuniciraju savršeno i sve je idealno i vi dobijete element i ne morate ništa da razmišljate, ali u praksi obično dobijete neke elemente koji nisu uvek savršeni i morate da reagujete na to i da u nekim firmama se malo i očekuje od vas da malo nadgledate taj proces. Jer, na primjer, dok ne dobijete elemente, imate malo više vremena. Evo sad bih samo na kratko uporedio, na primjer, studije, šta su prednosti mane. Ovo su studije u kojima sam ja radio, pa mogu da pričam za te studije, za druge možda i ne znam, ali na primjer, mali studio do 50 ljudi, na primjer, Rising Sun je neki mid-size studio koji je 200 ljudi, do 200 ljudi. Onda Rhythm & Hues je otprilike bio 800 ljudi kad sam ja bio tamo, među vremenom su bankrotirali. Ali su otkupljeni od neke azijske firme i sad ponovo rade. MPC je, ja ne znam koliko ima, verovatno čak i par hiljada na svim stranama sveta. Double Negative isto veliki studio i Veta Digital je, ja mislim, oko 1000 i nešto ljudi kad imaju velike projekte. Ja krenemo od manjih studija, da kažemo, Krater sa 30 i više ljudi je jedan od većih studija ovde u Srbiji, ali to dalje spada u manje studije na svetskom nivou, ali to ne znači da posao koji ti studiji rade nisu zanimljivi. Često manji studiju dobijaju zanimljive projekte na možda i zanimljivijim filmovima. Rade se dosta zanimljivi set extensioni, onda mogu da odrade i po neki karakter, ako ima, na primjer, samo jedan karakter. Atmosfera nekad može da bude dosta opuštenija u malom studiju, jer se svi znate međusobno, viđate te iste ljude svaki dan, onda bliži ste sa njima, osjećate se lagodnije da njih upitate za savjet. Lakše će neko da primeti vaš talent u manjem studiju, lakše ćete doći do zanimljivijeg posla, jer jednostavno manji je studiju i vi lakše se primeti da neko ima talenta za nešto.
da kažemo, možda mana je da jednostavno ne može taj studio da radi projekat tipa Avatara, jednostavno nema te resurse. Ali, da kažem, može posao da bude jako zanimljiv. Čak i u Londonu ima dosta studija ovih veličine koji rade jako lepe projekte. Tako da, ako je studio mali, ne znači da je to mana, nekad može da bude i prednost. Ja sam imao kolege koji su radili u velikim studija i koji sad rade u malim studijima, koji su radili u VETI, u Double Negativu, a sad rade u nekom malom studiju u Londonu. Zato što im se više sviđa atmosfera i sviđa im se i način rada. Šta je, na primjer, ako ste radili u velikom studiju pa prelazite u mali, šta je prilika za vas? U velikom studiju imaju stručnjaka za svaku oblast, a na primjer, vi kad odete u mali studio, možete da se dogovorite da isprobate neku oblast koju do sad niste radili i dobit ćete priliku u malom studiju, a veliki studio će kaže, pa ne znam, vidi, mi imamo ovog stručnjaka koji je najbolji na svetu za tu oblast, ne možemo mi tebi da damo da ti radiš to. A mali studio će da vam da priliku, jer možda nema nikog boljeg ili jednostavno želi da vam da priliku, možda vi njima napravite neku alatku, znači, dobit ćete priliku možda da iskoristite neki svoj talent koji ne biste mogli da iskoristite u velikom studiju. Velike studije su veoma striktne što se tiče odeljenja. Nisu raspoloženi da vam daju da često menjate odeljenje. Ne možete vi da kaže, ja sad radim kompozitivno, dalje mogu malo pređem da radim light. Vidi, ja znam da radim light. Oni su jako striktni, kao, ne, mi smo tebe zaposlili kao kompozitera, aj možda ćemo da vidimo za sledeći ugovor, možda možemo nešto se dogovoriti. Znači, morate baš da se trudite u velikom studiju, da ih ubedite, da vas puste da radite nešto i u drugom departmentu. I pošto u tim studijima rade ljudi koji su jako veliki stručnjaci, nisu svi veliki stručnjaci, ali morate da pokažete da baš imate znanje na visokom nivou da bi vam, na primjer, dopustili da nešto radite. Ako primete da ste baš talentovani, onda će vam dozvoliti da se isprobate u nekoj drugoj disciplini ili ako nemaju posla. Znači, nije nemoguće, ali u malim studijima je to dosta lakše i čak je i poželjno da znate više disciplina. Naprimjer, Rising Sun je neki srednji studio, znači on je tu negdje iz malog i velikog. Atmosfera je isto tako malo opuštena, opet pošto je malo veći, nemate direktnu komunikaciju sa supervizorom. To je isto prednost malog studija, da možete direktno pričati sa supervizorima. U velikim studijima vi skoro nikad ne pričate sa supervizorom direktno ili jako retko. Imate više svoje sequence supervizore sa kojima komunicirate, jer jednostavno glavni VFX supervizor ima toliko kadrova da nema vremena da diskutuje o detaljima vaše kadra. Nego ima, da kažem, ima više nivoa supervizije. I nekad je malo komplikovano da vi progurate neke svoje ideje, jer jednostavno treba pređe više nivoa odobrenja. Rhythm & Hughes, da kažem, je malo veći studio. Ja sam posle Kratera dobio posao u Rhythm & Hughesu, što je za mene bila velika promena. U vreme kad sam ja napustio, otišao da radim u Ameriku, tad je Krater bio nešto manji nego sad, tako da je baš bila velika promena. Došao sam od malog studija u studiju koji ima 800 ljudi. Znači, morao sam se naviknem na taj način rada, kako to funkcioniše. Prvo mi je bilo sa kim treba da komuniciram u vezi čega. Znači, ovde si mogao samo kolegu, kao šta treba ovde da se dogovoriš, a tamo si morao da se obratiš. Znači, tačno znaš kom supervizoru se obraćaš za šta. Ako imaš tehnički problem, kom departmentu se obraćaš. Znači, dobiješ ceo spisak ovako od desetak stranica da iščitavaš kao šta, kako treba u firmi, u početku si kao, ja, šta je ovo, kao, ne mogu da se snađem, a onda se posle navikneš da za svaki problem ima neko odeljenje. Dakle, to je možda neka prednost da, kao, za svaki problem ima posebno odeljenje koje se bavi tim, ali nemojte da se uljuljkate u to, jer može bude mano u velikim studijima da dosta problema rešavaju drugi i to ne znači da i vi ne treba i dalje da se interesujete i da širite vaše znanje, jer što više znanja imate, to ćete više vredeti. Znači, nemojte se osloniti da će uvek to neko rešavati
umjesto vas. Jer ako morate nekada se vratiti u manji studio, možda ćete morati sami da, na primjer, odradite neki deo posla koji u velikom studiju odrađuje poseban department, kao što je, na primjer, roto ili uklanjanje, na primjer, čišćenje kadrova. Ima roto prep department koji to rade, znači ja to nikad nisam radio, ali kad bi došao neki mali studio, možda bi ja morao nešto da uradim sam. Ja to znam da uradim, ali neki ljudi se opuste pa i ne vežbaju dalje tu oblast i misle da što više znate i druge oblasti, to je bolje. Znači, univerzalniji ste i možete da menjate razne studije i da... I da kažem, evo, da u Double Negative, MPC i Veta Digital, da kažem, ne konkurišu na projektima iste veličine. Šta je njihova prednost? Pa oni mogu da rade po 800 i više, 500 i više kadrova, više projekata po 500 kadrova. Znači, oni mogu da rade dosta projekata na visokom kvalitetu. Izdvojio bi Veta Digital kao firmu koja može da... Šta njih karakteriše? Oni mogu da rade projekat koji ima jako veliki broj, jako kompleksne kadrova. Znači, kod njih se uglavnom rade projekte tipa, ne znam, Avatar, Gospodari prstenova i tako. Da kažem, projekti koji imaju 1500-2000 kadrova i uglavnom dobiju ceo projekat. I onda se njima isplati da razvijaju ceo pipeline, oni imaju, da kažem, jedan od najrazvijenijih pipeline, naprimjer koriste Deep Compositing i... šta može bude mana u nekom studiju kao što je Veta? Mana je što, na primjer, dobio samo te velike blockbuster filmove, oni redko kad će dobiti neki manji projekat kao što je Double Negative, Ex Machina, koji je dobio Oscara ove godine, jer jednostavno to je suviše mali posao za njih. Ali je, na primjer, jako zanimljiv projekat. Ali Veta ga nikad ne bi radila jer je to... Ne mogu da zaposle svoj pipeline koji je preglomazan. Znači, njima trebaju projekti sa mnogo svega i svačega. Tako da, ako nekad je lepo raditi na projektima koji imaju malu količinu efekta, koji su suptilni, možda bude zanimljivo. Znači, nije uvek prednost raditi u velikom studiju. Definitivno je zanimljivo raditi na velikim projektima, ali bi samo da naglasim da nikad nije ništa nije savršeno, da i tako velike firme imaju svoje mane i prednosti. Naprimjer, jedna druga mana, meni se lično nije svidjelo što razni departmenti su u raznim zgradama koje nisu spojene i, na primjer, nisam imao direktnu komunikaciju sa ljudima od kojih treba dobijem elemente, nego sam morao preko maila i IM aplikacije da komuniciram sa njima. Znači, ja više volim da odem kod nekoga do njegovog stola i da popričam, jer na kraju to je nekako, ne znam, pričaš sa čovekom direktno i ja više volim taj tip saradnje, tako da se meni, naprimjer, više svidilo Double Negative, gde mogu se spustiti, sprat niže i da popričam sa sa kolegom i jednostavno, eto, to malo i prekrati dan, malo ustanete sa vašeg stola, prošetate, popričate sa kolegom, umjesto da samo sedite za računarom. Daleko da je to sve manje, mislim, Veta radi stvarno zanimljive projekte i bilo je zanimljivo iskustvo.